U jednu posudu stavljam 950 grama brašna. Ovdje imam 1 kg, 50 grama iskoristit ću kasnije. Dodajem 2 kašike soli i sad sve to promešam. U brašnu ovako napravim udubljenje. Stavim 1 kašiku šećera, 40 grama sveže kvasca ili 10 grama suvog i onda sipam jedno 200 ml tople vode. Ovdje imam 500 ml i sve ću iskoristiti. Sad sve to promešam, sipam opet malo vode, pa opet sve promešam. Ovdje ću da dodam još 70 ml ulja, pa ću nastaviti da mešam varjačom, a onda ću, kada se testo već prilično skusne, nastaviti da mesim rukom. Skoro umešano, ali malo lepljivo testo, prelivamo sa 20 ml ulja i mesimo sve zajedno. Umešano testo ovako oblikujemo rukom, preko stavimo kesu ili foliju, prekrijemo krpom i ostavljamo na toplom mestu 60 minuta da odstoji. Možete da stavite i u rernu na 40 stepeni 30 do 40 minuta. Dok nam testo raste, pripremat ćemo nadev. 600-700 grama pilećeg belog mesa isjeckamo sitno u kockice. U tiganj sipamo ulja koliko da pokrije dno, to je nekih otprilike 100 ml i ostavljamo da se zagreje. Na zagrejano ulje spuštamo piletinu. Malo posolimo. Prstokla 2 soli i dodamo malo bibera po ukusu. Smanjimo vatru na srednju i nastavljamo da pržimo piletinu. Ona će prvo malo pustiti vode, prokuvat će se, a onda će se fino zapeći. Dok nam se prži piletina, narendat ćemo na listiće 400 grama šampinjona. Pošto piletina nam se blago zapeče, dodat ćemo šampinjone. Sve ćemo opet malo posoliti i lagano promešati. I šampinjoni će pustiti svoju vodu, tako da ćemo sve zajedno da tinstamo dok višak vode ne ispari. Kada ovaj višak vode ispari, sipet ćemo 200 ml neutralne pavlake za kuvanje. Sve ćemo još malo to prodinstati. Kako bi opet višak vode ispario, ova masa treba da nam ostane gusta. I ovo je nadev za 1 kg brašna, tako da možete da ga prilagodite. Nas je 5, pa nam treba dosta. Nadev je skoro gotov, ostavit ću ga još minut 2 na laganoj vatri, a onda ću ga skinuti sa vatre i prebaciti u drugu posudu kako bi mi se brže ohladilo. Radnu površinu posipamo sa malo brašna, a zatim stavljamo i nadošlo testo. Malo samo ove ivice ovako ubacimo unutra. Opet sve pospemo sa malo brašna i testo razvlačimo. Pošto razvučemo testo, na neku debljinu 3 do 5 mm sečemo ga. Izaberite da li ćete seći veće ili manje pravougaonike, to sad sve zavisi od vas. Na svaki komad ovog testa stavljamo pomalo nadeva. Preko nadeva od piletine stavljamo još i pomalo sira. Ovako raširim ove ivice i sad sve preklopim. Ovako utisnem ovde, ovu stranu preklopim, pa i nju malo pritisnem i to je to.
uvek okrenem naopako da bi se ta donja strana bolje zalepila. Kada sve umotamo, poslažemo na brašnom posutu tacnu. Napravimo malo razmaka ovako između njih. Malo ih pospemo brašnom. A preko stavimo krpu ili ovako neku kesu i ostavljamo sve da odstoji 20 minuta. Nakon 20 minuta u veći tiganj sipali smo veću količinu ulja. I sada ćemo da proverimo da li se to ulje zagreo. Pospete malo brašna i ako ovako peni, ulje je spremno za pečenje. Uzimamo jedan po jedan komad i okrećemo ga naopako. Kada primetite da je jedna strana porumenela, okrenite. Pečene odlažemo da se odsede na ubrus. Sad, kako da znate da ste napravili dobru pancerotu? Kada je uhvatite u ruku, ona mora biti lagana. Znači da je testo fino naraslo i ispunilo se vazduhom. Druga stvar je, slušajte, ona mora da bude, osim što je ovako mekana, da bude i hrskava. A onda i najvažnija stvar, da je ovako bogato punjena. Morala sam da vam pokažem pre što mi deca dođu i sve smažu.